sada govore o srpskoj državi. To nije država, ona je entitet. Ali oni govore o državi. Pa sam im ja rekao, kaže Dodik, mi imamo efektivnu vlast, imamo stanovništvo, imamo policiju, eto nemamo vojsku, imamo policiju, znači imamo sve organe, ustav i tako dalje, mi smo država. A onda sam ja rekao, pa jesu država koliko je ISIL. Imate jednu stvar koju morate imati da biste bili država, a to je međunarodno priznanje. Kad ne bi imali međunarodno priznanje, vi ako imate situaciju da napravite gerilu, vi razbijete bilo koju državu i onda ste vi država, ali niste. Zato se traži priznanje.